Ćao drage moje, dobrodošli u novi video. Danas opet Avon paket, u pitanju je Avon paket iz kataloga broj 3. Nisam ni pogledala šta ima u kutiji, bukvalno sam je sad samo otvorila i sad ćemo vidjeti zajedno šta je ovdje. Prva stvar, gel za intimno pranje koji izgleda ovako, nadam se da vidite lepo. Ja sam koristila nekoliko njihovih, dobri su, cena je povoljna, 300 ml bude oko 260-70 dinara, tako da cena je super. Dalje, ogroman losion za telo, pakovanje izgleda ovako, mnogo je slatko prepakovanje s ovim cvetićima, 750 ml. Ja mislim da je isti kao što ja imam sa leptirićima pakovanje, samo da... Da, isti je. To je onaj sa kamilicom, samo menjaju pakovanja, odličan je, brzo se upija, dobro hidrira, pakovanje na pumpicu fantastično, može koristiti cijela porodica, sve sam rekla. Dalje, iz iste te linije ja sam uzela 3 kreme za ruke, treba će sada za neke poklončiće, jasmin i glicerin, ovako izgleda pakovanje, sad je bila 110 dinara, samo da ne osjećam, ja ovdje ništa. Ali dobro, bolje da nije mnogo jak miris što se mene tiče. Dalje, nov gel za tuširanje, ja mislim da ista ima 3 komada, tako je, šta je ovo, trojke neke sve. 3 komada, ovo je Heaven Harmony. Đurđevak je na sličici, sad ćemo baš da vidimo miris, ovo njihovo pakovanje, da polomiš i prst i nokat i glavu, ne je ovo, ne mogu da otvorim. Ne mogu i zato ih ni ne kupujem jer mi je pakovanje odvratno, ali eto ima 3 poručena sa ovim novim mirisom. I još jedan gel za tuširanje, u pitanju je Reflection, svetlo ljubičasti, kremasti, njega sam koristila, odličan je, pakovanje mi je užasno, kao što rekoh. Dalje, krema za lice, ovo je ona sa krastavcem, samo je promenjena nalepnica, ovo je za masnu i mešovitu kožu, krema izgleda ovako, neke zelenkaste boje. Miris osvežavajući, miriše na krastavac, što se meni lično ne dopada, ali planiram da uzmem u jednom trenutku ovu kremu da probam, jer sam čula dosta pohvala za nju. Nožić, nekakav za struganje peta. Supreme Oils, 5 Complex. Ovo je ulje za kosu, nekako dvofazno, super je što je na pumpicu. Ja ovo nisam koristila, ovo je poručeno, nemam pojma kakvo je. Mada verujem da je dobro, jer sve iz ove njihove linije u suštini dobro, ali što ima pumpicu, to mi je vrh. 2-1 zeleni šampon, balzam i šampon u jednom. Moja mama ga koristi, odličan joj je. Sljedeća stvar, kupka sa crnom orhidejom i malinom. Bočica je, kao što vidite, predivna, a boja ovoga... Ne znam da li ćete moći da skontate, znači to je neka full rozo-crvena. Jo, miris je mnogo dobar. Ja sam htjela da poručim ovo meni, dvoumila sam se zbog ove maline jer ne volim te slatke mirise, pa nisam poručila, ali definitivno hoću. Miris je predivan, pakovanje je divno, boja je, znači boja ludačka, ono, poručujte ovo. Obavezno, i ko ne voli slatke mirise, evo ja ne volim, ali ovaj divno miriše. Dalje, imamo jednu turpiju za pete, ne vjerujem da ćete moći da vidite kroz ovo pakovanje, ali ono klasično, ona rendaljka. Jedan balzamčić za usne koji izgleda ovako. Što se mene tiče, meni se ovi ne dopadaju jer nisam ljubitelj ovih na odvrtenje, a ranije sam imala iskustva da im taj patent ne radi, pa morate da tupkate nazad da bi se ovo vratilo. Sljedeća stvar, korektor Clear Skin za prekrivanje nesavršenosti. To je srpski, da kažemo, bubuljica koji izgleda ovako. Ja sam ovaj koristila godinama.
I bio mi je dobar, ali mi je sada nekako previše suv, tako da sam prestala da ga koristim. Mislim da je idealan za tinejdžere sa masnom kožom, odlično i za osobe sa masnijom kožom. Moja nije toliko masna, pa mi je zbog toga verovatno tekstura suvlja, ali odlično prekriva. Odlično. Dalje, poručila sam novi ovaj soft musk. Silky Soft Musk, ako se ne varam, kutija izgleda ovako, ima 50 ml. Ja sam ovo poručila za mene jer je bio 500 dinara sada. Samo da vidim s koje strane može da se otvori. I baš me zanima da li će mi se svidati po onome što sam protrljala onu stranicu u katalogu, dopao mi se. Mirisne note su mi se dopale, e baš me sad zanima da li će mi se svidjeti. Pakovanje izgleda ovako. Dakle, jedna onako poprilično velika bočica se ovde kao da ima neke rogove. Ovo pakovanje. Joj, po ovome mi se već ne sviđa. Ajde, pomozi Bože. Dobro, u principu ako mi se ne bude svidio, mislim uzet će ga mama, ono, njoj se sviđa šta god se meni ne sviđa, sviđa, njoj se sve sviđa, tako da sve ona na kraju uzme i potroši ako meni ne odgovara. Pa ćemo videti do kraja videa kada ovo malo izvetri. Ja se ovde protežem malo kod da radim vežbe, ali moram da stavim tamo. Dalje imamo Mango, mangupčić sprej za raščišljavanje kose za decu. Pakovanje, kao što vidite, divno i ja sam jedan uzela sebi još letos. Odlična stvar, ja sam mojoj dečici češljala kosu sa ovim, stvarno je super, miris je onako slatkast, mada se ne osjeća nešto preterano na kosi. Zanimljivo pakovanje, 200 ml i za decu i za odrasle, mislim da je ovo dobra stvar. Dalje imamo ovako jedan Attraction muški parfem, ovo je neki nov, nemam pojma, nije moj, ne mogu da vam ga otvaram. Dalje stigao je Persiv za Milicu, tako da Milice, nadam se da će ovaj biti pun pogodak. Ovde imamo jedan ranac koji je poručila moja sestra i stoga nadam se sveko da smem da ga otvorim ovako sada javno. Evo, otvaram ga, šta me briga. Ovako izgleda. Baš me zanima da li će se dopasti, šta će reći. U pitanju je muški ranac, ali mislim ona uzela i za sebe i za muža, tako da nose oboje. Ovako izgleda, nadam se da staje u kadar. Nije mali, klasičan je, tanji je neki materijal. Ovde ima crvene rajsvešluse koji dobro rade. Da, veliki je ranac i ima ogroman ovaj prednji džep koji rajsvešlus dobro radi, to mi se dopada. Prednji džep je ogroman, bio je 1600 dinara. Mislim da će se dopasti, nadam se. Tako da, to je ranac. Samo da vidimo šta još ima u ovome budžaku. Ima ovo malo čudesno, to je baza za senke, mislim da svi već znate ovu stvar. Dakle, izgleda ovako, jedino što mi se kod ovoga sviđa je pakovanje. Ovako izgleda, što se mene tiče, ja koristim ovu bazu, naravno, ali dugo meni super, ja stavljam senke preko nje, sve je to super, dugo mi stoje senke, tu nemam nikakve zamerke, ali meni sa ova baza pravi nekako kao da imam nekakvo perutanje, tako da ne znam da li ja nemam da je nanosim ili šta, već sam se pomirila da je to tako, to se ne vidi u principu kada se preko stave senke, ali se vidi kad je bez senke, tako da što se mene tiče, neću više uzimati to. Novi katalog baš je lepo ovako šaren, dobro je proleće će sada. Samo da izrundišem po ovoj kutiji da vidim da nisam nešto zaboravila. Da moram naknadno da snimam. Ja mislim da sam sve pokazala. Da li je moguće? To je to. To je to za ovaj video. Eto ga, još jedna porudžbina koju sam vam svu sad pokazala. Nadam se da ste uživale u ovom videu i da vam se dopao. Pišite mi da li vi koristite nešto od ovih proizvoda, ako imate neku preporuku šta da uzmem iz vagona. I da vidimo parfem. Pa.
Nedefinisano mi je još uvek. Na putu sam da mi se sviđa, na dobrom sam putu. Ja imam jako osetljiv nos, jako retko mi se svidi neki parfem, tako da ova reakcija za mene uopšte nije čudna. Mislim, čudna jer mi se dopada, to je čudno. Uglavnom mi na prvu ja kažem odvratno i to je to. Tako da blag je, onako fin je. Ima taj neki mošus koji sam provalila, gde god ima mošus meni se to dopada. Tako da, da, mislim da će mi ovaj biti dobro, onako je blag. I ovo je toaletna vodica, tako da za neko prolećence mislim da će biti dobra. Ako mi se smuči, svakako će otići gospođi mami. Da, to je to za ovaj video. Ja vas mnogo ljubim, budite mi nasmejane, srećne, radno ste raspoložene. I tako to sve u tom pravcu. Ljubim vas i vidimo se u sledećem videu. Trnova Ćao. Ideja i malina. I tako to izgleda kada nešto pobegne.